Ekipa Urbane patrole vodi vas na jednoj interesantnom promociji knjige koja se zove U službi, a pisac je Vesna V. Maksimović. To je naša Kragujevčanka, umetnica jednom rečju i sve to promoviše u Knjaževsko-srpskom teatru ovde u Kragujevcu. Idemo tamo. Usne iste, samo grublje, stisnutije, grizu iznutra zaturene čežnje, krvare, bole, grize i srce ponekad, jeziku ne da reči. Probadaju li te grudi? Obuzimaju li te ledeni trnci? Da li te žar mesečine pred spavanje budi? Ne treba mi jastuk, ne dolaze mi snovi. Odavno budna ne zatvaram oči. Na tabli života ne igram, ne reckam, ne dobijam, ništa ne gubim. Poklanjam vam glad, madam. Dok putujem, žedan da vas sretnem, sit praznine prevrćem džepove, punim šakama pesme. Skidam teret, bespredmetan, rečima bliži od vas, dok kao talas kose vam raščešljavam. Srcu vezujem pertle, usporavam. Ovo nisam ja, talasam. Oprosti, nisam mogla da dođem. Ista ona od juče. Nisam mogla da napravim korake danas. Moja kosa miriše na buđenja kako me pamtiš. I koža je ista. Samo malo bleđa. Onako kako me znaš, zamisli da sam tu. Provuci moje prste kroz svoje džepove prepune čežnje i stegni me jako za ruku praznine. Napuni svoje šake ispričanim pričama kao jesenje kiše što pune jezera u očima nedostajanja. Prigrli na grudi moje misli i polomi im kosti. Prisloni moje čelo na bradu i diši mojim izdisajima srca. Poljubi me kada te dodirnem rumenim obrazima hladnoće. Onako, pusti me da se šćućurim pod štepka puta i ne daj da me ugleda niko osim tebe. Čuvaj me svojim ramenima od drhtanja u mraku i tako malu, zanesenu, ludu, jako zagrali pogledom koji oprašta. Dok čekaš tišinu na raskršću naših duša, mojim glasom izgovori svoje ime i probudi se na javi. Oprosti što nisam tu, nisam mogla da dođem. Ne kajte se, madam. Nisu vaše ruke krive ni za čije smrti što padaju na dušu. Ne priznajte osjećaj sramote zbog ljubavi i tuge ovčom da ukrašavaju vam vrat. Graške znoja, posvojenih ljubavi, iz nemoći da se lako umre, ne predajte nikome na tas.
Težnje neuspelih uzleta pretvorenih u pad, ne dajte da brišu ruke o vaše kecelje i čast. Ne priliči vam obličje žrtvi u ogrezlosti poljubaca smrti. U činu samoubistva praštajte. Smrtni smo, madam. Vesna V. Maksimović, pre neki dan imala si priliku da Kragujevčanima predstaviš svoju novu knjigu U službi, pa ajde da čujemo gde je to bilo i odakle ideja da to uopšte nastane knjiga i pošto je vrlo karakteristično predstavljena, pa da čujemo, ajde prvo neke tvoje utiske. Pa knjiga U službi je izdata ove godine, 2025. godine, izdavač je Pressing Mladenovac i to je moja prva knjiga koja je prevedena na engleski jezik, dvojezična je, prevod je radila Katarina Denić. Sam rukopis je negde nastajao iz dve etape. Knjiga je podeljena na dva ciklusa. Prvi ciklus je Potez u povlačenju i taj ciklus su zapravo pesme u muškom glasu koje su nastale prošle godine za vrlo kratko vreme, jer moje pesme se prevode na razne jezike, pa da bih ja konkurisala, ja sam negdje počela da pišem te pesme u muškom glasu, to mi se dopalo i onda su se negdje za mesec dana iskristalisali ti tekstovi i požela sam da ih negde skupim i izdam. Kako bih našla ravnotežu tom muškom glasu, onda sam negde otvorila svoje godinama unazad zapisivane raznorazne tekstove u ženskom glasu i onda je nastao deo Madam. Tako da ta dva ciklusa su se sastavila i čine knjigu U službi. Recenziju za knjigu je radila Jana Aleksić, a lekturu na srpskom jeziku Sanja Živković. Ja moram da kažem da ovo moja šesta knjiga. Prethodne knjige su 2 od 5 i podržavane Ministarstvima kulture Srbije, sredstvima za kulturu grada Kragujevca. I ja sam smatrala da i ova knjiga zaslužuje po svom kvalitetu da se prijavi na neki konkurs. Interesantno je da ova knjiga nije prošla ni na jednom konkursu. Ali te to nije sprečilo da odradiš knjigu? Tačno. Ova knjiga je, da kažem, negde najbolje prošla od svih i skrenula je pažnju kreativnih ljudi ovog grada, našeg grada Kragujevca. Kada sam pisala te pesme, ja sam negde te likove prosto videla pred sobom. Radi se o jednom mladom vojniku, negde epoha je u pitanju, smestili smo se u Drugi svetski rat, mada pri pisanju nisam se tačno orijentisala, daje mogućnosti nekog savremenog doživljaja, tako da taj mladi vojnik je u vrlo teškim životnim okolnostima rata, svakodnevno životno ugrožen, a opet u prolazu je zapazio jednu mladu madam, ipak godinama nešto stariju od njega. Nije definisano da li je ona slobodna, zauzeta ili u kakvom je ona emotivnom statusu u tom trenutku bila. Međutim, kako i u životu ta igra pogleda negde ostavi traga, tako je taj mladi vojnik negde lik madam imao konstantno svakodnevno u toj svojoj poziciji borbe za život i opstanak i negde je razvijao u mašti tu priču. U knjizi se konstantno vrši dijalog između muškog i ženskog glasa, odnosno mladog vojnika i madam, i oni to rade kroz pisma, pisajući pisma, koja na neki čudni način putuju i stižu od jednog do drugog, ali pisma su osnovna veza između ta dva lika. Knjiga, kada je izašla iz štampe, i dalje me negde opsedala kako bih ja to mogla da vizualizujem, da te moje likove oživim, a ne da oni samo budu u mojoj mašti tako živopisni kao što su opisani u tekstu. I onda sam ja kontaktirala, da kažem, prvo reditelja, pa glumce Knjaževsko-srpskog teatra, tako da sam napravila, odnosno dobila jednu povratnu pozitivnu reakciju na te moje tekstove. Normalno da su svi prvo pročitali knjigu i pronašli su se negde u likovima koje treba da oživimo. Moram da kažem da je Milica Majstorović jedna vrlo darovita glumica, dala veliki doprinos u smislu dramaturgije, tako da je ona moju knjigu pripremila za negde dramski prikaz na velikoj sceni Knjaževsko-srpskog teatra.
Glumac koji joj je parirao u ulozi mladog vojnika jeste Aleksandar Petković i naravno da se ja njima jako zahvaljujem. Mi nismo bili materijalno motivisani da radimo tako jednu krupnu i ozbiljnu stvar. Reditelj je Mladen Knežević koji nam je dao, da kažem, svoj doprinos pri kraju i samom postavljanju tih likova u okruženju u kome treba da se nalaze i da taj dramski prikaz bude dobro uobličen. Kroz sam proces rada meni je bilo jako zanimljivo. Ja nikada nisam imala prilike da učestvujem u stvaranju jednog dramskog prikaza, u radu sa profesionalnim glumcima. Tako da smo mi jedno mesec dana, da kažem, oblikovali te likove kroz razgovore svakodnevne, akcentovali ono što želim ja. Davali ste im život. Da, bukvalno, davali smo život. Negde ja sam bila prisutna, ali sam imala puno poverenja i dala sam slobodu ljudima koji su trebali da donesu te likove. Tako da imamo sada i nova učitavanja. Kakav je taj odnos mladog vojnika i madam u odnosu na to kako se između redova čita. I to je za mene bilo jako zanimljivo. U toku rada priključivali su nam se isto profesionalci koji su dali doprinos ovom našem izvođenju koji se desilo 10.11. na velikoj sceni teatra. Oživeli smo ideju da između igrokaza, da kažem, između igre glumaca postoji i jedan video koji će opet davati jednu novu sliku u tom odnosu dvoje ljudi, pa smo imali snimanja na terenu, snimali smo u šumi, snimali smo u podrumima, dovijali smo se, jer zaista proizvesti jednu tako ozbiljnu priču bez materijalnih sredstava za danas je gotovo misaona imenica. Danas vas svi pitaju koliko nešto košta, koliko ćete vi to platiti. Ja stvarno nikoga nisam tu angažovala da bi ga platila. Hoćemo da pomenemo video za... Sad ćemo da kažem. Dobro. Ovako. Video je radio Miloš Pantić, također je glumac, ali, da kažem, svoj doprinos je dao u ozbiljnoj toj videoprodukciji i cijela ta predstava je, znači, se činila, odnosno moja promocija knjige je bila podeljena na 3 dela. Prvi deo je bio kao promocija i u tom delu je doajen Srpskog knjaževskog teatra Saša Pilipović, da kažem, otvorio veče uz podršku voditeljke Maje Lazarević. Drugi deo je bila ta... I samo da, eto, mala digresija, Saša Pilipović je inače pročitao tvoju pesmu, je tako, na... Esperanto. Jeste, što je vrlo interesantno i ja mislim da je baš retkost da recimo tako neke pesme pročita na Esperantu, što je inače jedan svetski jezik koji inače on predstavlja i svuda u svetu i negde tako otprilike, ajde kažem, Kragujevac možda i proslavio na taj način na toj sceni. Jeste, Saša Pilipović, pored toga što je naravno vrstan umetnik, on je i bavi se i poezijom, često je posvećen tim tematskim večerima. Međutim, Esperanto je nešto što kod nas na kragujevačkoj sceni se vrlo retko čuje. Ja iskreno nisam, osim ako je veče Esperanta ili tako nešto. Ja sam žela da moja promocija bude pomnogo... Upravo to, baš se izdvaja od svih ostalih. Da, dala sam prosto prostora i uz podršku Saše dobila sam jedno veče potpuno nesvakidašnje na kulturnoj sceni grada. Mi comencis racontum, signorino, en salono de alta socio, cum officira cepo sub brache en poso quiete. Mi metis la manon sur vin discrete. Vi tremis quasau hirunt vosto in vento, cascita malanteu aro de scivolemula ili gardoi, cum tirita talio cae munda sino, ec haltadis via spiro, dum vi allogis per tranquillo. Shaumis champano circa uni, cae murmuro de la homoi, ali directis la attenton, sed mi vivis vin. Fiera pri la sinteno, che tio ne estas tio,
che mi sentas nenion, che mi ne conas min suffice, che mi ne estas libera, che mi estas je via sero. Buto nomita ĝis la gorĝo kun sufokigitaj vortoj, kiam glat falis via valmantelo, sur la okulharoj vi havis revojn, sur la lipoj guston de la vintro, sur la vangoj nur ombron de la ĉapelo, kaj mi havis nur kisojn sur via kolo, per la tutan mondon estante apud vi. Pa drugi deo promocije jeste taj igrokaz ili dramski prikaz sa glumcima, sa videom i imali smo muzičku podršku na sceni našeg muzičara Dragana Grega koji je prosto svojim, da kažem, primetnim prisustvom davao jednu boju te večeri, mnogo bolju nego da je bila neka, da kažem, snimljena muzika i slično. U njegovom studiju smo mi snimali, iščitavali tekstove iz knjige koji su, da kažem, paralelno pratili taj video i eto, njemu se zahvaljujem na toj nesebičnoj podršci u stupanju studija. Ok, vrlo interesantna prezentacija knjige. Sad, mene interesuje, pošto vrlo naginje na tu stranu, da li si možda razmišljala da iz ova tvoja pisanja pretvoriš možda čak i u scenariju za neku, možda, ajde da kažem, ozbiljniju, ne mora da bude serija, ali dovoljno recimo da bude neki možda kraći film, eto, o dvoje recimo mladi zaljubljeni. Mislim da si već sad kapacitet za to da možeš da napišeš. Znate kako, sve je krenuo od rukopisa. Ja generalno kada pišem, ja imam slike u glavi. To mi se dešava i kada slikam, negde svoje slike na svili pretačem u pesme. Da bi se napravilo tako jedno ozbiljno, još ozbiljnije, da kažem, predstavljanje, mislim da je potrebno angažovati profesionalce. Ja u ovom trenutku nisam spremna ni materijalno, ni iskustveno da razmišljam u tom smislu, ali po rečima glumaca koji su... Ali ima potencijala. Pa kažem, po rečima profesionalaca koji su sada sagledali to što smo mi stvorili, da kažem, čisto iz dobre volje i kreativnosti, kažu da smo mi veći deo odradili i da ti likovi prosto imaju veliki potencijal da se razrađuju, da se razigraju. I ako neko postoji zainteresovan da pričamo na tu temu, meni bi to bio izazov i vrlo rado bih svoj rukopis ponudila u deset. Verujem da bi to bilo vrlo interesantno za gledanje, jer sam ovaj igrokaz je to pokazao. Sad, ono što mene interesuje, kažeš imala si tekstove u muškom glasu, tekstove u ženskom glasu, to si negde spojila. Odakle ideja i čime se vodila kad si recimo to pisala? Da li je na to uticalo možda nešto što si prethodno čitala ili gledala ili prosto interesuje me odakle njih dvoje u toj priči, odakle uopšte ta priča dopisivanja, prosto kako je to nastalo? Pa može se negde kroz da kažem, vremenski period vekovima unazad pisao o ljubavi i tako dalje. Ne, mene to nije inspirisalo. Kažem, nisam uopšte imala u početku ideju stvaranja knjige. Ja nikada ne pišem svakodnevno, ne pišem sa namerom. Pišem i onda kada to negde jednostavno mi klikne i pojavi mi se u glavi, ja to realizujem. Ne razmišljam nešto preterano šta ću, kako ću i koga želim da kupim sa tim što kupim u smislu njegove pažnje. Čiju pažnju da privučem. Ne, ja nesebično to podelim i uvek se iznenadim kako se to učitava kod ljudi na različite načine, izaziva određena pitanja i meni to bude inspiracija za rad dalje. Kažem, nisam imala baš ideju da ih sastavim, ali sam imala gotove rukopise u muškom glasu, imala sam godinama unazad neke tekstove koji su prevođeni na engleski, objavljivani u domaćim i stranim negde časopisima, ali nisu negde ovako skupljeni i, da kažem, potpisani u mojoj knjizi. Ja smatram da to sve čeka svoj trenutak i da neke stvari i ne treba prezentovati kad im nije vreme.
sazrelo je, Da. došlo je u pravom trenutku i mislim da, evo, imamo gotov proizvod, pa to je to. Ok, kad kažeš knjiga je prevođena na nekoliko jezika, evo, pored ostalog, konkretno je u knjizi dvojezična varijanta, srpska i engleska. Da li recimo prilikom prevoda sa srpskog na engleski, da li se možda nešto u međuvremenu izgubilo ili možda čak u nekim prevodima zna i da se dobije? S obzirom da nikad to nije bukvalno prevođenje, nego opet mora negde da se vodi računa o tome da se ispoštuje i jezik i narod na čiji se jezik to prevodi, pa čisto da li si možda primetila neku razliku i koliko je bilo zahtevno sa srpskog recimo sad prebaciti to na engleski? Pa pesme su prevođene jedna po jedna, mislim za određene konkurse. Nismo seli da prevedemo kompletnu knjigu. Pošto je bilo već pola pesama prevedeno, prevodilac Katarina Denić je moja rođaka, da kažem, tako da ona odlično zna kako ja dišem i kada smo počele da pričamo na ideju da se prevede, veću sam muku imala ja nego ona. Zato što sam stalno dobijala neka potpitanja. Da li ta reč znači baš ovako ili onako? Iskreno da vam kažem, ja kad sam pisala, ja sam mislila da se podrazumeva da je, ne znam, šaka, a ne deo dlana. Mislim što je za prevođenje vrlo važno. Tako da smo onda imali te dodatne analize mojih pesama. Mora se da se prebaci dodatno na razmišljanje na engleskom jeziku. Apsolutno, i onda smo baš dugo usaglašavale da sve to što sam ja mislila da ona prevede na pravi način i mislim da smo uspeli u tome. Dobro. Kakvi su ti planovi dalje? Ok, knjiga je tu, videli smo, to jest gledalci će vidjeti i taj dramski prikaz. Šta planiraš sledeće? Pa ja kao mudro hoću da ćutim, ali to sve negde izađe. Ja sam počela da pišem jedan roman. Ja nikada nisam napisala roman, ali opet kažem, za mesec dana ja sam napisala nekih 150 strana štiva za koje kažu da je vrlo kvalitetnog jezičkog izraza, da je drugačije. Ja ne znam odakle meni to dođe, ja tako progovaram nekim jezicima. Da li su opet dvoje mladih zaljubljenih u priči ili nešto? Pa ne znam da li da vam otkrivam ili da ćutim, možda bolje da ćutim ako ništa toga ne bude. Dobro. Kad možemo da očekujemo taj roman? To se ne zna. Dobro. Ništa, ajde onda ovako, za sad, znači knjiga je tu, ljudi to mogu da pronađu. Spomenula si malo pre i da radiš na svili, da ti u stvari rad na svili dođe kao muzika. Ajde možda čisto da kažemo ljudima šta konkretno radiš na svili, s obzirom da i to opet ne svakidašnje i mogu da kažem za sve ove mlade dame vrlo, vrlo interesantno i lepo, pa eto da čujemo to od tebe. Pa svila je samo jedan od mojih, da kažem, umetničkih izraza. Sa svilom sam počela da radim 2014. godine. Nakon nekih zdravstvenih problema i čuda, ja sam se obrela u Centru za samostalni život osoba sa invaliditetom i našla sam se na toj jednoj radionici oslikavanja svile. Obzirom da sam ja oduvek nešto slikala, pisala, bavila se muzikom, aktivno sam svirala, boga mi, ne znam, do 2006. godine. To recimo sad nisam ni ja znao, to saznajem novo. Ništa, onda ćemo i na tu temu za par minuta. Kažem, u tom trenutku, u nekom prelomnom, bila sam malo fizički ograničena, harmonika koju sviram je bila preteška i onda ta kreativnost je negdje gledala gde da izbije. Sam dodir sa svilom za mene je bio presudan, ja sam znala prvog dana da ću se time baviti. Nisu mi trebali neki šabloni, tutoriali kako to da radim, iako po internetu dosta toga ima. Slike su mi se same pojavljivale kroz te poteze, da kažem, oslikavanja na svili i onda sam ja samo prepoznavala, da kažemo, znake i trenutke za nešto. Već posle, da kažem, nekih 7-8 meseci ja sam konkurisala za prvu samostalnu izložbu slika na svili i dobila podršku Ministarstva kulture Srbije i grada Kragujevca, tako da sam uspela da prvu samostalnu izložbu slika na svili organizujem u Velikoj galeriji Narodnog muzeja u Kragujevcu. Ja mislim da je to prvi put ikada u Kragujevcu da je u tom prostoru neko izlagao slike velikih formata isključivo na svili. To je bila tematika negde nadrealizma, apstraktnih stvari i bilo je vrlo posvećeno i vrlo je, da kažem, ostavilo traga u mom stvaralaštvu. Svakodnevno mi se obraćaju ljudi koji traže nešto drugačije, traže nešto
za ljude koji sve imaju. Znate, danas mnoge stvari možete da kupite, ali ne možete da kupite maštu i to se ne prodaje. Ja realno radim iz ljubavi i to je to. Ok, iz tvoje priče mnogi bi zaključili da je umetnik biti lako, ali mene interesuje iz tvoje vizure. Da li i koliko je teško biti umetnik, pogotovo, ajde, i ovde u Srbiji i uopšte na Balkanu? Pa ja za sebe nikad nisam rekla da sam umetnik. Prvo to moram da kažem. Ali sve naginje ka tome i govori da jesi. Pa negde, eto, družim se sa ljudima koji su stvarno akreditovani da to nešto procenjuju i prosuđuju i dobijam silne podrške svetskih umetnika. Zahvalna sam na tome, ali trudim se da ostanem skromna. Realno moram da kažem da je meni vrlo teško da budem svakodnevno prisutna u ovom materijalnom svetu i izbegavam da radim stvari za novac, jer tamo gde počinje novac prestaje umetnost. Danas to moje okruženje baš i ne shvata zašto se ja tako branim, zašto ja stalno kažem hoću da radim kad ja hoću, koliko ja hoću, pa onda mi padne na pamet da nacrtam motive grada Kragujevca, pa se to ljudima opet dopadne. I ja stalno pokušavam da objasnim da je mnogo lepše kada vi nešto radite za sebe, zato što osetite da to nešto treba da uradite, a onda vam se to vrati kao neka podrška i kroz materijalna sredstva. Ali ja sve što zaradim, meni je samo cilj da ja omogućim sebi da nastavim da se bavim dalje tim nekim kreativnim izražavanjem. Pomenula si malo pre da si bila i muzičar, svirala harmoniku. Šta to podrazumeva? Klasičnu harmoniku ili neku narodnu varijantu ili šta već? Od svoje 9. godine sam ja počela da učim da sviram harmoniku. Negde od svoje 15. godine sam završila prvo u Abraševiću, pa u SKC u Kragujevac. Bila sam član orkestra SKC dugi niz godina, sve dok se nisam razbolala. Čak u jednom trenutku ja i pomenuti Dragan Grego smo ostali onako i kao neki šefovi orkestra mladi. Svirala sam svakodnevno, bila sam angažovana u tom Svetozaru Marković tada i to je jedan najlepši deo mog mladalaštva, odrastanja za kojim i dan danas patim i čeznem, ali prosto životne okolnosti, moje fizičke mogućnosti su drugačije, ja sam morala da od toga odustanem zvanično. Ali eto, to ti je otvorilo neka nova vrata, neke nove puteve i zato recimo danas smo eto pričali o knjizi i o svili i još gomili stvari o kojima možemo da pričamo. Za sada ti se zahvaljujem. Mi ćemo pokazati gledalcima eto par segmenta sa promocije, pa se vidimo već nekom sledećom prilikom. Ja se zahvaljujem i tebi na podršci i prisustvu na mojoj promociji sa dramskim prikazom u službi koji se odvija Bilo mi je zadovoljstvo da ja zabeležim taj deo, tako da zaista... Tako da nastavak sledi, eto, mi ćemo imati jedan zapis sa te promocije koji će imati svoj broj, da kažem, u Narodnoj biblioteci Srbije, tako da ništa nije završeno. U redu, hvala ti puno. Hvala.